Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jednu predivnu pitu, ali ovog puta stvarno jednu fantastičnu pitu na malo drugačiji način, koja se jako brzo priprema. Gosti uvek budu oduševljeni i uvek se traži parče još. Stvarno nešto na brzinu, ja verujem da će ovo da se svidi svakoj domaćici. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Ovdje imam 4 jaja, umutit ću mikserom penasto. Stavit ću malo soli, pa ću mikserom da umutim penasto. Dodat ću 200 ml mleka, 150 ml jogurta, ovdje ima 70 ml ulja, 14 grama praška za pecivo, nema kesica. Ovdje imam 350 grama feta sira, sve to lepo promešamo. Ja volim za ovu pitu da koristim feta sir, zato što će on da se otopi, a možete naravno i drugi sir koji vi volite. Ovaj preliv nam je gotov, treba nam jedno pakovanje tankih kora, pola kilograma. I ja sam uzela ovu tepsiju od 30 cm i stavila papir da bude ovako malo višlji nego što je tepsija. Odvojimo jedan list kore. Moje kore su jako tanke i jako osetljive i baš se kidaju. Verovatno vi imate bolje. Stavimo po malo ulja i onda samo ovako kao pri sirku samo ovako malo skupimo, kao harmoniku u stvari. I krenemo da motamo, da pravimo ružicu. Lagano, da ne stiskamo. Evo ovako. I ređemo u tepsiju u krug. Stavimo po malo ulja, vrlo malo. I jako je jednostavna, a vidjet ćete koliko je dekorativna i brza priprema. I da su vam loše kore kao moje, ova pita je idealna. I samo ređemo u krug. Jako jedna lepa pita i stvarno priprema baš zanimljiva, meni se jako sviđa i brza. Samo nemojte da stiskate previše kore, nego malo pravimo kako bi one bile razbarušene. I ovdje još jedno. Evo kako lepo izgleda kad se slože ove ružice. Ja sad ovako uzmem jednu malu kutlačicu i bitno je da u svaku ružicu sipamo preliv kako bi ona bila sočna, a nikako suva. Po punu kutlaču na jednu ružicu. Rednu sam uključila na 180 stepeni i ovu pitu pečemo 35 minuta. Može malo susamo preko. Jako jedna brza, jednostavna, a lepa pita. Stavit ću vrlo malo ulja i odmah je nosim na pečenje. Pita se prohladila i sad ja želim da je izvadim na dasku sa sve ovaj papir. Kao torta, slana torta, predivne ove filovane ružice, tako je sočna i lepa. Prepuna fila. Pogledajte vi samo kako je ona unutra razabrana, koliko je vazdušasta, prepuna fila, uopšte nije gnjetava, nego je taman onako kakva je lepše od bureka i onako malo masnija, mi volimo tako. Ja sam sigurna da će ovaj recept da vam se sviđa, nešto drugačije, na brzinu, da napravite za vašu porodicu.
Eto, to bi bilo za danas. Pišite mi u komentarima, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.